Jebeli ti diru, sestra ti se kada s panovima, svršavaju joj usta. A možeš izmišljat, kurvo. Svršavaju ti sestri usta. Usta. I to voli da guta onako baš. I znaš da je to isto. Možeš izmišljat, kurvo. Ajde. Idem ti malo bacit Ajde, stvar. ja ću tvoje. Ajde. Znam Ja ja ću kako tvoje. tebe se kroti. Ja ću tvoje. Ajde, ja ću Nema mi spominjat nikad, to nije on mi šlijek majku li ti jebem. Nemoj mi Jebem ja spominjat moje tebi, koji jebem nisu ti javni. moje. Dio Jebem javnog ti moje, svijeta. jebem li ti mamu i sestru i sve. Nema mi spominjat ko nije Jebem li ti dio mamu i show sestru i biznisa. sve ti Ona jebem. pička je dio show biznisa. Jebem li ti? Ono debela svinja. Ne budi Se dobro. slika, on je starletan. Sestra ti je Ono je kurva, kurva, Dina ti je starletan. kurva. Starletan. Hoću ti reći Moje sestre nema i moje porodice nigdje. Onaj starletan se slika po medijima, mamu li mu jebem. Ja u usta žvalava. Jebem i ja tvoje. Jebem li mu mamu žvalavu ja. I ja tvoje, ti si prvi vređao. Kurvo napoljeće. Upozorio sam te danima, sam te upozoravao fino i pristojno. Korektan i Ti pristojan si bio. prvi mene uvredio. Prvi si me uvredio, prvi si me. I dalje, i upozorim te za stolom i ti se i dalje Ti smiješ. mene prvi vređaš. Prvi me vređaš. Mamicu ti jebem ja. I ja tebi. U pičku. I ja tebi, prvi Ja vređaš. postrojim govna. Prvi jedna vređaš. smrdljiva. No jebem i ja sve tvoje, i sestru, i mamu, i Ali tatu. moji džaba, kad ih ne znaš ni kako izgledaju, Ma ne ni ko su, ni znaju, ja sam nikad čula da nisu ih- bili u medijima. vređaš ti moju porodicu. Moj tata preko tebe gleda da bude u medijima, da iskara nekoga da bude. I ti trebaš shvatiti da je tvoj tata krivac tebe. Tebe što Što si me vređaš takva. onda? Ti Što si ti mene krivac. vređaš? Ti vrijeđam njega. Je li on kriv što si ovakva? Što ti vređaš? On je Ja diram kriv što tvoju si porodicu. takva. On je Ja kriv. diram tvoju... Moja porodica je časna, poštena, školovana, Da, ja nikad tebi u tvoju medijima, porodicu nikad nisam je ovog uvredila. svijeta. Ti si Tvoj meni tata je kriv što si ovakva. Jebem ga usta, ali bi bolja bila da si druga. Jebem ja Da tvoje. ti je drugi otac Jebem neki. ja tvoje usta. Nego pička Mene moj tata samo čuva od 15 mjeseci, a ti... Mene moj tata samo čuva od 15 mjeseci. Ja njegovo čuvanje, Da, kako je njegovo čuvanje. da, sam me čuva, Štalanje a ti koji me dozvoli vređaš. da te prijatelji njegovi jebu, da ideš po Da, reality, da ti se Možda dešava tebi šta tvoja ti se mama dešava. dozvoljava da ti Šta će jebu meni ovdje reći mamu mamo i od tatu 30 i godina, sve. ti došla s 19 ovdje. Pa šta? Ja sam došao ko Da konjina zaradim od za sebe, 27 nisam se godina. jebala po Bujanovcu za par. Ja sam na kraju krajeva muško. Moje sestri ne bi dozvolio, moj otac bi ubio i nju i sebe da je Što pomislila mi ikada vređaš ubiju. porodicu? Ko tebi vređa porodicu? Vrijeđaš mene, vrijeđaš nju, provociraš me na badnju. Nisam te vređala. Sutra mi je Božić, stala si, jebala si me, znaš kako sam blagdane radi tebe lani proživio. I nisi prestala. Zamolio sam te tiho 2 puta. Tvoja devojka, 3 puta Jelena te došli. vređala. I ti si... Nisam nešto se smijela, nisam te vređala. Da si zazoveš agresivno ponašanje, ne, a prvi si počeo. Ja ću vas samo Ove gurati, gađati, pljuvati. godine ideš za crkvenicu, ali lastom. Da. To ti ja obećavam. Da. Doće tebi ona glavuđa za 7 Ove dana do i skarat ću vam ja. debelo, puno Jeba ću vam seketa. materi njemu ovdje. Samo jedno nek mi krivo reče. Dobit će taj batine ovdje, neće zna kako se zove. Samo jednu krivu neka kaže. Samo jednu krivu nek mi taj kaže za 7 dana ovdje, dobit će takve batine da i svijet nije vidio. On nije učesnik. On nije učesnik. Kogod dođe sa strane, kad ga prebijem, to ne mogu biti diskvalifikovan. Ja sam slobodan, jel da? To. Evo ti za sliku, da budeš ljepša. Da budeš ljepša za slikanje. Da ljepše izgledaš za sliku. Idem tu puši. Pa jebat ću vam ja majku, znam ja kako i koliko ja mogu. A ovog smrada tvoje, njeno kad dođu ovi u posjetu i od ove kad dođu će biti prebijeni, tu ispred oni nisu učesnici. Njih mogu prebiti. Njih mogu prebiti. Ko konje. Ako vas ne mogu, njih mogu jer oni nisu učesnici. Njih ću odrat od batina.